Gospodine Ružić, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Da li bi vama koristio transkript da razumete poruku predsednice vlade? Pre svega, ne vidim razloga da se tolika tenzija uopšte podiže u javnosti oko toga. Ko podiže tenziju, gospodine Ružić? Premijerka Brnabić je objasnila šta je bila intencija na samoj sednici vlade i ne vidim razloga da se uopšte bavimo temom oko spoljnopolitičkih prioriteta koje niko nije doveo u pitanje, pa ni sama premijerka. Vi sada držite lekciju potpredsednici vlade Zorana Mihajlović. Ne, ja ne držim. Zašto vi to? Pa kome ta poruka da vi ne vidite razloga da se o tom priča? Lepo sarađujemo, dakle svako ima pravo da iznese svoj stav, ali ne vidim zašto se podiže tolika tenzija. To je ostalo mi ministarka Mihajlović rekla u svojoj izjavi, tako da mislim da... Ministarka Mihajlović u svojoj izjavi rekla da je možda trebalo transkript da vide i ministri. Dobro, ali u čemu je problem? Pa bi vama značio taj transkript da shvatite šta je rekla predsednica vlade? Ja govorim o strateškom, spoljno-političkom ili spoljno-političkim orijentirima ove zemlje. Dakle, nisu se pomerili ili promenili ni za jotu. Mene to i kao građanina i kao ministra u vladi Ane Brnabić interesuje. Prema tome, sve ovo ostalo je nešto što je sasvim irelevantno, trivialno i time ne želim da se bavim. Je li trivialno da se predsednica vlade Srbije bilo kome pravda za nešto što je izgovorila i podnosi transkript? Pre svega ne shvatam da se uopšte premijerka Brnabić pravdala bilo kome. Ona je sasvim jasno objasnila na sednici vlade šta je bila intencija. Shvatam da je sam intervju dat na engleskom jeziku u Bloombergu, da je u prevođenju možda došlo do nekog spina ili vađen iz konteksta, što nažalost ne bi trebalo da služi takvim agencijama, ali u svakom slučaju sasvim je jasna situacija i ono što je mnogo važnije, to je ovo što sam malo pre rekao, dakle strateško opredeljenje Srbije po pitanju evropskog puta, odnosa sa tradicionalnim prijateljima, Ruskom federacijom, Narodnom republikom Kinom i bilateralnim odnosima sa Sjedinjenim američkim državama se ne dovode u pitanje i to je valjda suština. Kad ste premijerki poklonili kuvalo, kad ste ušli u vladu, hteli ste da poručite šta? Pre svega to nije kuvalo, a mislim da je manir džentlmena da da neki poklon. Mislim da se oko toga podigla... Pa date joj aparat za kafu. Ne, ja sam dao patrone za kafu i mislim da ako hoćete oko toga sada da napravimo ne znam šta, onda možemo, ali mislim da je mnogo važnije da valjda imamo manire, kućno vaspitanje i da kada preuzimate od nekoga dužnost nešto i poklonite. Pa valjda tamo u toj vladi ima neko ko kuva kafu, to ne mora da radi predsednica vlade sam. Pa ko je rekao da će predsednica vlade da kuva kafu? Dakle, ono što je bila intencija, to je da se simbolizuje jedan predan, vispren i snažan rad, dinamičan rad koji sledi i premijerki i svima nama. I zato sam i rekao da ćemo imati svi mnogo neprospavanih noći i da ćemo zbog toga verovatno piti malo češće kafu. Ako vama to izgleda kao nipodaštavanje ili degradiranje bilo koga, pa samim tim i građana, ja se tome zaista oštro suprotstavljam jer to nije bila namera. Oni koji žele od toga da naprave priču, da prave korelaciju sa ranijim premijerom, gospodinom Cvetkovićem, mislim da nisu korektni, a to je ostalo mi sama premijerka sasvim dobro shvatila i prihvatila i primila. Kad već pominjete Cvetkovića, dakle, jedno od tumačenja u pokušaju da se razume šta ste hteli da poručite tim patronama za kafu, jedan od analitičara je rekao da možda Ružić nije baš razmislio o postupku, ali je moje pitanje, naprotiv, baš jeste razmislili kad ste davali patrona? Znate, ako nemate kućno vaspitanje, onda možda i morate da razmišljate o takvim trivialnostima. Ako ga imate, onda mislim da je sasvim prirodno da udelite neki dar. Moglo je da bude nešto drugo. Ne znam, šta vi radite kad idete kod nekoga u goste? Nosite... A vi ćete da gostujete tako malo u vladi ili ste došli da radite? Ne, da li ću da gostujem? Ja naravno neću da gostujem, ja radim u vladi, ali sam došao kod nekoga u goste. Naprimo, predaju dužnosti, ali tako? Da se ne zadržavamo na tome, dakle, izuzetno važno pitanje je pokrenuto pre skoro dve nedelje izveštajem Fiskalnog saveta. Dakle, ono što je zanimljivo da je gradonačelnik Kragujevca, Radomir Nikolić, na ta upozorenja rekao tada kada je izašao izveštaj Fiskalnog saveta, pa zar nisam na prvoj konferenciji za novinare rekao da sam izabran za stečajnog upravnika, a ne za gradonačelnika, da bi pre četiri dana rekao da je Fiskalni savet napravio zbrku. Pa vas ja molim, kao nadležnog ministra, raspada li se Kragujevac ili ne? Ne može se raspasti ni jedna jedinica lokalne samouprave. Dakle, nadležnost mog ministarstva jeste svakako vezano i za ovu temu. Pre svega, mehanizme za rešenje ove problematike
leže u Ministarstvu financija, ali mislim da je važno da se sistemski ovome pristupi. Postoje različiti modeli kako to rešiti, ne treba davati ili kinjiti ili davati ekskluzivitet određenim lokalnim samoupravama, kao što je Kragujevac. Kako je gradonačelnik Kragujevca od upozorenja i toga da je stečajni upravnik pre 4 dana došao do toga da Fiskalni savet pogrešio? On je rekao da je stečajni upravnik kada je preuzeo dužnost gradonačelnika i mislim da u velikoj meri sa njim mogu da se složim u vezi sa tim, jer ono što je kancer svake lokalne samouprave jeste partijsko zapošljavanje, ma iz koje partije to dolazilo, čak i Socijalističke partije Srbije. Dakle, važno je da se sistemski ovaj problem uredi. Fiskalni savjet je ukazao da ima nenaplaćenih dugovanja 300 miliona eura, da je milion i nekih 200 miliona, koliko sam shvatio, praktično dug. Da li će to biti javni dug, kako će se to rešiti, ali ono što je sigurno, vlada Srbije neće dozvoliti da lokalne samouprave, pre svega onaj servis koji je važan podastrti onom krajnjem korisniku, to je građanin ili građanka Srbije, budu suspendovani, jer to onda nije humano društvo. Je li to poruka i za Smederevsku Palanku, kad pričate o kancerima koji nagrizaju lokalnu samoupravu? Ono što je moja prethodnica radila baš na pitanju i upravo na pitanju Smederevske Palanke jeste da pokušamo da damo predlog kako normirati određene stvari koje su nedopustive. Dakle, nedopustivo je da u jednoj maloj opštini osnujete sijaset nepotrebnih javnih preduzeća kako biste tako zapošljavali ljude i opterećivali budžet. Ja vas pitam za jedan drugi kancer, a to je saopštenje Demokratske stranke. Ovde je pitanje prihoda i rashoda u budžetu. Da, ja vas pitam za to, zato što ste se pozivali na zakon, da je sve jasno po zakonu o lokalnoj samoupravi. Ja sam danas čitala zakon i u tom zakonu nigde nisam našla ovaj deo u kojoj bi mogla da se smesti saopštenje DS-a, da je SNS pod pratnjom odveo odbornike i građane protiv njihove volje u Kovačicu, tamo ih zatvorio da ne bi prisustvovali tadašnjoj sednici Skupštine opštine. Dobro, zašto vi to nazivate kancerom i ne znam kakve to veze ima sa zakonom o lokalnoj samoupravi? Dakle, kao što ste čuli, rešit će odbornici. Kako? Dakle, oni su nosioci suvereniteta te lokalne samouprave. Ukoliko postoji većina, to ćemo vidjeti uskoro. Kako da napravi većinu ako ima ovakvih situacija da se odbornici odvode? Kakvih situacija? Pa da li je neko, čuli ste gospodina Stefanovića kao resornog ministra unutrašnjih poslova, dakle nije bilo prijava tim povodom da je bilo ko otet, kidnapovan, odveden i tako dalje. Dakle, ja nemam ta saznanja. Ali ono što je važno za svaku lokalnu samoupravu, to je da li postoji po proceduri izglasan dnevni red, većina koja će to izglasati u demokratskoj proceduri, to ćemo vidjeti kada ta sednica bude zakazana. Samo za kraj da vas pitam, dakle, predsednik Srbije nedavno prosledio vladi određene ideje na koji način bi mogli da rešiti problem malinara. Ono što me zanima, hoće li vama biti potrebna takva pomoć za neki domaći? Pa moram reći da svaki predlog koji dođe od predsednika Republike, koji ima podršku preko 2 miliona građana, a tiče se nečega što je konstruktivno, kreativno i može da pomogne istim tim građanima, ne vidim da bilo ko treba da dočeka na nož. Ako to vama lično izgleda nedopustivo i smetano, to je vaše pravo. Hvala vam veliko na ovom razgovoru. Hvala vam.